Koalicija koju čine Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija i Stranka zelenih Srbije održala je predizborni skup u sportskoj hali u Vranju. Na konvenciji koju su prisustvovali članovi i simpatizeri ove koalicije, predstavljeni su kandidati za narodne poslanike izborne liste Ivica Dačić, premijer Srbije. Predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić poručio je da je u Vranju sa posebnom željom, a to je da se uloži maksimalan napor da se jug Srbije razvija. U vremenu kada je svetska kriza kao što je kriza u Ukrajini, nije lako govoriti na predizbornim skupovima ovde u našoj zemlji. Zato što sve su oči uprte u krizu, ja želim samo da vam kažem da u takvim vremenima, u vremenima krize, a nažalost Srbija je svih ovih godina uvek bila u nekoj krizi, uvek je važno da u krizna i turbulentna vremena da se ima poverenje u one koji upravljaju kormilom zemlje. Vi znate, kada je turbulentno, šta se prvo uradi? Čvrsto se uhvati volan. Zato je veoma važno da na ovim izborima 3. aprila se da glas onima koji znaju u kom smeru će da vode zemlju, koji se neće uplašiti raznih pretnji, onih koji će u prvom planu uvek imati samo interes Srbije. I zato smo mi tu da preuzmemo odgovornost za najvažnije državne i nacionalne funkcije. Da Srbiju vodimo sigurnim putem, jer kao što znate, Socijalistička partija Srbije je kroz svoju istoriju uvek bila sinonim za političku stabilnost, za sigurnost, za državotvornost, državni kontinuitet, tradiciju i trajanje. Ja sam ponosan što sam na čelu patriotske partije i patriotske koalicije. Među nama nikad nije bilo izdajnika Srbije i srpskog naroda. Prisutnima se obratio i lider Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma, koji je istakao da su Vranjanci veoma bitan faktor za razvoj Srbije. Poljoprivreda je veoma ugrožena. Ja živim na selu i bavim se poljoprivredom. Đubrivo je poskupelo 3 puta, gorivo. Država mora da da mnogo veliku subvenciju poljoprivrednim proizvođačima, jer ne može preko cene žita i kukuruza da se nadoknadi cena đubriva i goriva, jer onda hleb bi bio 500 dinara. I evo, ja to mogu da vam obećam, da ćemo tražiti, naša koalicija biti posebna tačka dnevnog reda. Poljoprivredna proizvodnja i gospodin poljoprivredni proizvođač. Na predizbornom skupu, pored lidera ove koalicije, prisutnima su se obratili ispred Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Vranju Zoran Antić, Novak Đurić i Srđan Dekić, a ispred Gradskog odbora Jedinstvene Srbije Dejan Manić.